Na član 44. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Da li neko želi reč? Izvolite. **Vjerica Radeta** Ovaj Predlog zakona predviđa projekte od posebnog značaja, definiše ih kao nešto specijalno, a to je u stvari osnov za izbegavanje redovne procedure, osnov za zloupotrebu osnovnih zakona, pre svega Zakona o eksproprijaciji. I na osnovu ovog leks specijalica ministar će proglasiti kad god joj padne na pamet nešto da je projekat od posebnog značaja, i to uvek kada ona unapred zna ko će biti izvođač radova, za koju količinu novca će ti radovi biti urađeni. Znači, ono što je već unapred dogovoreno pokrivaće se ovom formulacijom projekta od posebnog značaja. E, tako je bilo sa Behtelom. Mi smo godinu i po dana pre nego što je zaključen taj ugovor sa Behtelom tvrdili da će Behtel dobiti za 800 miliona evra taj posao i da je to 300 miliona evra više nego što bi neko drugi to radio, odnosno konkretno kineska firma. Vi ste nam oči vadili tvrdeći da mi izmišljamo, da to nema veze sa istinom, da se to neće desiti. I kad se desilo, svi ste se nešto podvili rep i niko da reaguje kada o tome govorimo. Dakle, donosite zakon, drage kolege, koji će od ministra praviti još većeg lopova. Zato što će zakon biti taj kojim će, iza kojeg će ona moći da se krije ukoliko bi se desilo da ona bude ministar koji će nekom narednom periodu primenjivati ovaj zakon, mada je i ovo kratko vreme koliko je ostalo do kraja mandata ove vlade sasvim dovoljno za niz zloupotreba koje ćete vi zapravo servirati ovim zakonom. Ja vam zaista najtoplije preporučujem, kolege pravnici, pogledajte dobro šta sve ovde piše, pa objasnite i drugim vašim kolegama. Loše je ovo, štetno je po državu, štetno je po budžet Republike Srbije i izazvaće niz zloupotreba.